Poznajući rečnik Evropske komisije i kad je reč o ovim godišnjim izveštajima, o izveštajima napretku, znamo da on često bude diplomatski i da iza tih formulacija nije uvek lako raspoznati koliki je napredak i šta zapravo Evropska komisija misli o nekim situacijama. I da bi se došlo do kompletnije slike, neka zaista treba detaljno čitati sve elemente tog izveštaja koji ima skoro 160 strana. Ali ako se pogleda malo bolje, vidimo da u nekim glavnim delovima vezanim za ključne oblasti vladavine prava, borbu protiv korupcije, slobodu medija i izražavanja, da je konstatacija da je napredak u prethodnih 12 meseci bio ograničen. To je samo jedna ocena bolje od ocene da nije bilo nikakvog napretka, što je recimo bila ocena prošle godine u oblasti medija, ili one najgore ocene u kategorijama Evropske komisije da je došlo do nazadovanja. Ako pogledamo neke formulacije koje se tiču ovih političkih tema, kao što su sukobi u Banjskoj, vidimo zaista da se ne koristi terminologije koje su koristili sami predstavnici Evropske komisije, da se ne govori o terorističkom napadu, ali se govori o potrebi da se ovo pitanje reši do kraja i da Srbija u potpunosti sarađuje. Čini mi se da se ipak rečnik Evropske komisije promenio u odnosu na Srbiju i da je na neki način se i u ovom izveštaju i tome kako evropski zvaničnici predstavljaju se može videti da je pozicija Srbije na neki način oslabljena. To se može videti u tome što zvaničnici Evropske komisije sada odjednom koriste izraz de facto priznanje, opisujući ono što Srbija treba da uradi u primeni sporazuma iz Brisela i Ohrida. I vidi se i u nekim drugim formulacijama koje ukazuju da se sada uloga Beograda vidi kao manje konstruktivna i potencijalno možda takođe kao rizična za stabilnost i bezbednost, više nego što je to bilo u nekim ranijim slučajima kada je fokus bio pre svega na Prištini. Ono što je izašlo u prvi plan je da je ponovo pitanje primene onoga što je dogovoreno u okviru dijaloga sa Prištinom, da sad to postaje značajniji uslov za Beograd u napretku ka Evropskoj uniji. Dakle, taj naglašenije je da se od Beograda očekuje da primeni ono što je dogovoreno u Briselu i Ohridu i to sada je skočilo, kako da kažem, na skali očekivanja Evropske komisije, a osim toga i rečnik je pooštren kad je reč o tim očekivanjima. Mislim da Srbija u poslednjih 5 godina je otvorila samo 3 nova poglavlja. I da bi se to promenilo, očigledno je da će biti potrebno da se nešto desi na planu usklađivanja sa spoljnom politikom Evropske unije, odnosno sankcija prema Rusiji, da se očekuju i pomaci u primeni ovog dogovora iz Brisela i Ohrida, a na kraju ili možda na prvom mestu stoje i pitanje vladavine prava, gde se takođe očekuju neki pomaci. Mislim da u političkom smislu zemlje članice koje ipak odlučuju o tome pre svega očekuju signale u spoljno-političkom smislu, usklađivanje u politici prema Rusiji, takođe neki signali da postoji nezadovoljstvo i zbog odnosa Srbije prema Kini i potpisivanja sporazuma o slobodnoj trgovini. Ovde nezvanično neki od predstavnika Evropske komisije i Unije kažu da im nije jasan taj sporazum sada, s obzirom da neko ko želi da postane član Evropske unije ne može da ima zasebne bilateralne sporazume o slobodnoj trgovini i da to svakako ne olakšava odluku o otvaranju novih poglavlja i klastera.